Izazivač mi, ajde da vidim ko je. Amerikanac, plafate, plafate. Ajde, plafate. Sicilijanka. Ovo je partija koja će da bude komplikovana. Verovatno. Hajde, da li ja tu mogu nešto da razvaljujem, odvaljujem. Ma nešto sam ja ovde zakomplikovao. Ovo moram da uzmem, što da radim. Ajde, Amerikanac, jebem ti partiju kada voliko traje. Nema kraja, nema kraja. Sad je propustio pobed. Imao je najčetiri skakača. Šah. I da mi uzme topa. Ali nije vidio. I dalje ne vidi. Dobro, Amerikanac je bežbe. Hvala ti, Amerikanac. Nije mi izgleda dan za igru. Nije mi dan za igru. Ali dobro. Ma sad si gotov, prijatelje. Ma uzmi jebate. Ma i njega uzmi. Ušto ti je ovo pametan potez ubiš. Sad si gotov. Sad ga navučem, da povuče pešaka, neće, dobro. I što on igra, sad meni nije jasno. A da li je moguće da važi ono bezobrazan ili glup ko Amerikanac? A gde ćeš, jebote, što ne predaš tame, mlatiš, igram 3 miliona poteza. Jo, preda, jebem ti partiju, da ti jebem. Ništa, zapratite kanal, lajkujte, komentarišite. Pozdrav!